Dragi gledalci televizije Svetlo, dragi prijatelji pokreta Svetlo i pokreta Mobe, dragi građani Srbije i rasejanja, danas je s nama na liniji ponovo Miroslav Paravinja. Miroslave, dobar dan. Dobar dan, a može i jutro, pošto je nedeljno jutro, tek je 10 sati, znači malo se odmaralo, pa eto, može i jutro, tako da... Tek da. Evo, kafu, nisam je čak ni završio, veruj mi. Iako vreme je fantastično, možda čuješ gugutke, sedim napolju i kako se zove, uživam. Evo da mi ovo jedno divno jutro prekinemo sa najavom nečega što je stvarno izuzetno loše, pogubno i tragično za sve građane Srbije, a pričat ćemo danas o Otvorenom Balkanu i rekao si da ćeš da izneseš šokantne podatke o demografiji Srbije. Ajde da krenemo. Šta se krije iza toga Otvorenog Balkana, o čemu ovi nazovi političari kokodaču? Pa, znaš kako, Milane, ajde ovako da ja malo to promenim redosled. Ali prvo... Mi svoje počinjali nešto kažemo da naše ove slušalce, gledalce malo raspoložimo da nastave da gledaju. Ajmo jedan vic za početak. Dobro bi bilo i sad, ne valja biti mračan, bez obzira što tema nije lepa, ali to je život. Znaš, ljudi odu na sahranu, pa se posle sahrane napiju, pa zapevaju. Nažalost, to je život i mi to ne možemo promeniti. Tako da bi ja to malo izmenio, ako pustiš mene da ja malo... Može, naravno. Omagujem, može. Može, naravno. Ajde, jedan prikladan vic za temu koju ćemo pričati. Nadam se da se neće naši slušalci izgražavati. Kaže, unuk pita dedu, kaže, deda, gde ćeš? I sad, to je bilo pre 2-3 godine, znaš. I deda kaže, idem, kaže, na pelcovanje. Gledao televiziju i tamo rekli, ovi doktori, kaže, da treba da ide da se pelce. A kaže njemu unuk, deda, lepo se, kaže, obuci, da te posle ne preslačimo. Tako da, eto, to je neki vic u skladu sa temom koju ćemo obrađivati. Vidi, Milane, ja i ti smo starija generacija i mi smo vaspitavani na neki način da živimo svog rada, da ne diramo slabije, da zaštitimo slabije, da idemo u školu, da se kad se zaljubiš da voliš samo jednu ženu, da ne krademo, da ne diramo tuđe ništa. Znalo se za nekakav ponos, ali znalo se i za sramotu. Međutim, vreme u kome mi živimo je sasvim drugačije. Došlo je vreme da su ovi bolji i pametniji se sklanjaju, a ovi koji se ničega ne stide, oni idu dalje. Tako da, jednostavno, narod treba da zna da mi živimo u nekom jako, jako ružnom vremenu i za ovih 35 godina da takvi ljudi sad preovlađuju, nažalost, u Srbiji. Danas, da bi uspeo, moraš da budeš jeftin, moraš da imaš cenu, moraš da si bez morala. Takva je otprilike cela politička struktura, da li poziciona, da li opoziciona, sasvim je sve jedno. Većina ljudi danas nisu ozbiljni ljudi. E sad, na sreću da se malo falim, postojimo i mi, koji nismo isti. Naravno, mislim na nas iz pokreta Mobe, ne mislim na ove... Na ove mi. Pa ne mislim na ove 3, 4, 5, 6 opcija, ne znam ni koliko se podele, oni me uopšte ne interesuju. Evo, samo, izvini, samo da te prekinem, kad smo kod mi, bilo je nekoliko naziva, službeni je naravno glas iz naroda, ali bilo je glas iz dupeta, glas iz novčanika i glas za Vučića. Koji se tebi naziv za mi najviše dopada? Mene uopšte ne interesuje ni jedan, ni drugi, ni treći. Po meni to je projekat, čist projekat, koji ima sad zadatak da zabavlja, znači da zabavlja narod, ponome ustaljeni onim Vučićevim forama, kad god nešto predaje, izdaje, ljudi se bave nečim drugim. Izmisli aferu neku. Meni je potpuno nebitan taj doktor Nestorović kao političar, najbolje ga opisao naš kolega Ivan Pajević, on ga jako lepo opisao. Sad da li je rekao karirana šajkača, pošto doktor često ima kariranu košulju. Meni malo liči da je pomenuo i kariranu košulju, ali može biti da je rekao samo karirana šajkača. Tako da, doktor izigrava čoveka iz naroda,
ali on nema nikakve veze sa onim što se dešavalo i što se dešava momentalno, a vezano je za vlast. Znači, on nije vlast, on sad služi samo za zamajavanje i da napravi neki pokret koji neće biti srpski, pravi srpski patriotski pokret. On menja Boška i Micu Zavetnicu. Znači, on ima tu ulogu da to nezadovoljstvo ljudi prikupi, ali da to nezadovoljstvo srpskih patriota bude strogo kontrolisano. Tako da ajde da se ne bavimo njime. Tačno, da. Nemam stvarno želje da... Nisu vredni toga, da. Znači, jednostavno idemo na varijantu pa oni nas ne interesuju. Nisu oni ni obrazovaniji, ni pametniji od nas. Mi smo spremni, bar nas 20, 30, 50, da donesemo svoje diplome i da garantujem da imamo mnogo, mnogo, mnogo više doktora nauka sa relevantnim diplomama nego što imaju oni u celom pokretu. Nego što ima kompletna Srbija. Pa dobro. Mislim na pokrete Svetlo i pokret Mobu, da. Mi imamo... Mislim na političkoj sceni ovoj. Od nas malo, koliko nas ima, 6-7 hiljada, pola ima fakultet završen, a ogroman deo su... i doktori nauka, veliki deo. Znači, zamisli da imaš organizaciju da imaš 2,5-3 hiljade ljudi sa fakultetskim diplomama i sa radnim stažem, sa 20, 30, 40 godina i 50 godina radnog staža. Znači, nešto i znamo, a svi smo patriotski opredeljeni i nemamo nikakav lični interes. I nepokupljivi. Dakle, imamo godina sve više, imamo nešto u glavi, tako da ne može se onim parama koji ovi nesrećnici pokradu, ne može se spasiti ni obraz ni duša i to će oni videti u vremenu koje dolazi. Jedini način našeg spasa je prelazna vlada stručnjaka, iskusnih ljudi koji će da pomognu da izađemo iz ove tragedije. Ali ajde da mi pređemo na... Ajde da Otvoreni Balkan malo raščevijamo, da vidimo o čemu se tu radi. Otvorenog Balkana ja bi tebi ispričao o demografiji iz razloga da se vidi zašto oni to rade. Dobro. Razumeš? Jel, ovo je prethodna radnja. U Srbiji nikog živog ne interesuje. Ja s time bavio zadnje 4 godine, nešto isklanjano sa YouTube-a. Znači, pratimo rođene i umrle u vremenu 2012. 2023. To je 12 godina Vučićevih. Ja sad kad kažem podatak, ljudi će se zgražavati. Znači, od 2012. do 2023. više je umrlo nego što se rodilo, 506.300 ljudi. Ja ću tebi pustiti ovu tabelu, strašno, pa ti ako budeš mogao, ti je objavi. Da ne smaram ljude sa ciframa. Znači, 2012. rađalo se, na primjer, 67.257 beba, da bi 2023. rođeno bilo samo 60.813 beba. Mi imamo za ovih 12 godina prosečnu smrtnost godišnju od 42.191 lica. Prosečnu, znači smrtnost u smislu da je više umrlo nego što se rodilo. Inače, godišnje najveću smrtnost smo imali u periodima zaprašivanja, one 3 godine, 20. 21. i 22. gde smo 20. godine imali više umrlih nego rođenih, 53.261, 21. godine 73.208 i 22. godine 48.589 ljudi je više umrlo. Toliko o tome šta je značilo to zaprašivanje i pelcovanje. Znači, ajde da ne koristim neke druge reči, da ne bi sprečio kanal da i funkcioniše i ovako u otežanim uslovima, stalno nam skidaju gledanost i kontrolišu gledanost ovi što to rade po službenoj dužnosti, a dobro bi bilo da i oni slušaju, da nešto nauče. Niko od nas nema rezervnu državu i mi smo sve stariji ljudi koji se bore da njihova deca i njihovi unuci imaju bolje, da mogu da ostanu u ovoj zemlji, da mogu da prežive u ovoj zemlji ili čak da žive bolje nego što sad žive. Znači, pozivam i te što po službenoj dužnosti nas prate da jednostavno znaju da su i oni Srbi ili su nekad bili Srbi. Tako da vode računa onome što rade. Naravno, mi se borimo, mi se i za njih borimo i za njihovu decu.
Da, mi se borimo za njihovu decu. Mi se borimo, to treba ljudi da shvate. Znači, mi smo ekipa koja nema nikakvih ambicija, niti se kad bavila politikom, da je htela, mogla je. Suviše smo obrazovani, a nismo učestvovali ni u kakvim, znači, ajde da kažem, političkim zbivanjima, niti smo otimali bilo šta što je bilo državno. Tako da strogo mora da povedu računa o tome kad nas tamo analiziraju pojedinačno i kad budu razmišljali, pošto će ovaj pokret munjevito narasti i bit će i sigurno je, znači, u naredna tri mjeseca ubedljivo najveći i najjači na, ajde da kažem, nekoj alternativnoj političkoj sceni. Tako da povedu računa kad budu donosili odluke na koga će udariti od nas. Tako da, evo, to je ovaj, vezano za ovo. Znači, ti ako možeš ovu tabelu objaviti, da ljudi vide. To su zvanični državni podaci, ne pričamo ništa na pamet. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. E, sad, što drugo ti je bilo, Otvoreni Balkan. Znači, nećemo puno daviti. Mi smo imali situaciju da je ovaj nesretnik, što nam izigrava predsjednika, da jednostavno predstavljao taj Otvoreni Balkan kao da je u pitanju nova Evropska unija. Međutim, ovaj, ja ću da se vratim malo nazad. Znaš na čega to meni liči? To meni liči na Josipa Broza Tita i kako se zvao onaj Šiptar Albanac, ovaj Fadil, Enver Hođa, Fadil je bio kod nas. S tim što ni taj Fadil sa Kosova nije rođen ovaj, na teritoriji Kosova, on je rođen na teritoriji Albanije. Znači, svojevremeno je Čeda Broz pustio Šiptare i oni su okupirali Kosovo. Dao im državljanstvo, dao im sve. Sad taj Otvoreni Balkan, prvo treba znati ko je to osmislio. Znači, sproveo je ovaj naš nesrećnik, a osmislio je stari Soros. Da li je stari živ ili je crko, ja stvarno ne znam, ali zamenjuje ga mali Soros koji je po profesiji homoseksualac, Alex Soros zamenjuje i on je ovaj učestvovao u ovome Otvorenom Balkanu i pre jedno tri godine i nešto je potpisan sporazum između Srbije, Albanije i Makedonije o slobodnom prometu radnika. E sad, na čega to mene podseća? Znači, ja iznosim svoje mišljenje i mislim da sam 100% u pravu, a slušaoci, gledaoci neka u komentarima odgovore da li jesam ili nisam. Znači, mi smo jedina zemlja koji, kako kaže naš kolega, kaže, mi smo jedina zemlja koja investira u investitore. Do strane investitore, da. U strane investitore. Znači, šta je cilj? Pored toga da se ukrade dobra provizija od nekog kredita koji je došao s polja i daje se stranoj kompaniji, znači političari koji to realizuju, oni kradu. Ja neću da koristim lepe reči, koristim reči koje narod razume. Ovaj, nemam straha stvarno. Znači, oni kradu, pored toga je cilj da se uništi domaća proizvodnja. Znači, ta firma koja dođe, evo na teritoriji moje Pazove su plastičari godinama, vekovima, da ne kažem, a došao je Švaba koji radi istu tu plastiku. Pokupio je radnike, dao im 10.000 veću platu, najbolje radnike i sve, Švaba prerađuje plastiku. Znači, bato, šta ti radiš? Pa ti uništavaš naše, uništavaš ono gde smo mi imali tradiciju. E tako isto sad taj Otvoreni Balkan, to je udar na srpskog radnika. Kako je udar? Pa taj radnik ovde koji dolazi, on je uglavnom Šiptar, Albanac, iz Makedonije i iz Albanije. Znači, igra broj 1 je, on je konkurencija našem radniku, na njega su niži porezi i doprinosi, firma koja ga zapošljava ima neku subvenciju da ga zaposli, ali zato naš je višak, naš je sad skuplji. Znači, ti našeg nesrećnika otpuštaš, a primaš Šiptara iz Makedonije ili iz Albanije. Meni to sasvim svejedno, ne pravim ja tu neku razliku. E sad, druga prevara koju nećete vi čuti na tim nekim državnih medijima je da oni imaju jako brzo prava da kupuju kuće i imanja na ovoj teritoriji. Znači, šta je poenta? Samim dolaskom oni moraju negde da stanuju, podići će se kirija stanovanja, pošto neće dolaziti profesori, doktori, ekonomisti, inženjeri šiptarski, neće dolaziti, jer oni toga ni nemaju.
Znači, dolazi će fizička radna snaga, pre svega građevinci. Ti građevinci gde će da rade? U kojim firmama? Pa u bratskim kumovskim firmama koje grade po Beogradu i koje grade po gradovima Srbije. Molim vas, koje firme grade, čije firme grade? Stanove. Pa zna se čije firme grade. Znači, te firme će imati na neki način jeftiniju radnu snagu u odnosu, ako postoji neki pošteni građevinar, u odnosu na poštenog građevinara, i te firme ili će ostvarivati neki ekstra profit, ili će jeftinije u odnosu na tog poštenog građevinara koji je opstao sam, a malo ih je, koje, i neće moći da prodaje stanove po cenama koji će ovi moći da prodaje. To je jedna varijanta. Druga varijanta, svi ti šiptari koji dođu, oni će se useljavati ovde po uzoru na ono što je radio Tito i Enver Hodža. Znači, kupovaće određenim područjima kuće i tu će zamenjivati naše stanovništvo. Znači, taj otvoreni Balkan je čista prevara po nalogu Soroša. To je isto jedan od elemenata izdaje, vele izdaje ovog nesretnika koji nema granice u svojoj vele izdaji koju vrši. A ova igrarija koja pokriva sve te, da izvinite za jebancije, je taj doktor Nestor, ne znam, ova druga ili treća, onaj kako se zvao, Jerković, otku znam koliko ima grupa. Znači, to je samo igrarija na državnim medijima, u novinama, da se sakrije manipulacija koju oni rade. Tako da, ovo je stav moj i verujem da je ovo stav pokreta MOBA vezano za taj neki otvoreni Balkan. Tako da, dragi moj Milane, mislim da je ovo sasvim dovoljno da ne pametujemo više. Bioprotektori za sve vrste zračenja. www.pokretisvetlo.com. Evo još samo jedan kratak komentar. Mi smo juče imali sastanak pokreta MOBA. Kakvo je tvoje mišljenje i kakve su tvoje ideje u vezi pokreta MOBE i da uputiš jedan poziv građanima? Naravno, ja pozivam sve, evo, ove radnike koji će sad u nekom vremenu, u narednih nekoliko meseci, postajati verovatno višak ili im neće rasti plata, videli ste kakva je inflacija, nije još hiperinflacija, ali sve raste, sve cene rastu, plate ostaju iste. Znači, ja pozivam sve one ozbiljne patriote, pojedince i organizacije. Znači, interesni pojedince koji imaju ove neke naše stavove, a nisu okaljani u prošlosti, pozivam da se priključe pokretu, pozivam naročito ove mlađi kadar koji će nam trebati. Stvari će se u narednih, pa da ne preterem, ali godinu dana jako brzo odigravati. Znači, isto onako, kako Ukrajina nema naoružanja ako ga ne dobije, tako Srbija nema novca ako ga ne dobije. Svaka ta količina novca koju ovaj dobije je ucena. Znači, svi ovi koji kažu, taj Expo je nagrada za Kosovo, to nije tačno. Znači, to nije tačno, odgovorno tvrdim. Kosovo je već odrađeno, ovaj Expo novac, nazovimo ga tako, zašto će biti upotrebljen, je novac za sledeću imovinu koja će biti oduzeta do 2027. Državi Srbiji, a to je pre svega javna imovina, javna preduzeća i sve moguće što Srbija ima. Posle 27. više ništa Srbija neće imati, imaće dug toliki da, evo, samo na tih 18 novih milijardi koje on uzme, kamata će biti između milijardu i 200 državna, znači država će toliko plaćati, plus sve ovo što sad ima. Znači, naši dugovi će biti toliki da će to biti strašno. Na koju on igra varijantu, da li igra, ja čak, evo, ovo ću reći nezvanično, možda je tako, možda nije, da će on pokušati kroz taj pokret, mi ko ostane u njemu, i kroz neke nove pokrete i kroz svoje ove bivše, SNS-ovce, da napravi neki novi pokret i da za sebe napravi izlaznu strategiju poput Mila Đukanovića. Znači, on će pokušati u narednom periodu da, jel sigurno posle 2027. će se on skloniti i povući, nestati, ali će pokušati da napravi opciju koja će njega zaštititi u smislu da ga neće hapsiti. Znači, mi iz pokreta MOBA nemamo nikakav problem da kažemo šta je naš cilj. Pa naš cilj je
da se smeni taj kompletan sistem i da se izvede pred sud, pred lice naroda, a mi ćemo pokazati kroz ulazak u papirologiju šta su sve oni napravili. Tako da, Milane, ajde da ne dužimo dalje. Evo, Miroslave, da ne bude sve ovako tragično i crno. To je dobro. Da, mi smo ovo na kraju je naravno dobro. Mi smo rekli da jedino mi iz pokreta MOBE i pokreta Svetlo nudimo rešenja. Ove druge partije samo palamude, neke budalaštine i gluposti. Ima i drugih, kako se zove, ljudi koji isto... Naravno, mislim na građane Srbije, oni razmišljaju u našem duhu. Ima pametnih ljudi, ali su, kako se zove, oni na neki način pojedinačni ili nemaju takvu jaku organizaciju, ko što će ova biti već bukvalno za mesec dana. Jel, kažem, pristupilo je dosta pametnih ljudi i ono što smo mi imali problem u prethodnom periodu, naši ljudi se nisu predstavljali ni da su članovi Svetla, a ni da su članovi MOBE. Sad taj jedan deo, znači, narod će videti da 3/4 ljudi koji nastupa po ovim, ajde nazovimo, nezavisnim YouTube kanalima, medijima, da su to sve naši, ajde kažem, članovi. Znači, vidjet će i bit će iznenađen. Neki su znali, ali neki neće znati, slušalci obično nisu znali. Znači, ogromna većina tih ljudi je već sa nama i kaže, ja pozivam stvarno sve one koji su kako obične ljude, tako i ove ljude koji već su prepoznatljivi ili koji su jednostavno samostalni borci protiv sistema. Nemojte to da radite, bolje da ste u organizaciji koja će na neki način moći da vas zaštiti u slučaju progona države, odnosno njenih činovnika, a tog progona će tek biti u narednom periodu žestokog. Jeste, ljudi su trenutno još u strahu, ali ljudi nisu svesni koliku oni snagu imaju i koliko ujedinjeni možemo mnogo da napravimo i da promenimo ovaj režim. Pa vidi, Milane, o tom strahu ću ti ja reći. U strahu si kad nemaš šta da izgubiš. I to ova vlast ološka mora da zna. Onog momenta kad nemaš šta da izgubiš, ti više nisi u strahu. A svi oni koji su pametni, oni znaju šta sam ja hteo da kažem. Znači, svi oni koji su pametni su me razumeli. Ko me nije razumeo, ni ne interesuje. Dragi gledalci, bio je ovo Miroslav Paravinja, ekonomista, a vi... priđite pokretu Svetlo, pridružite se MOBI za spas Srbije.